Dobar dan svima ili dobro veče. Ja sam Milica Mladenović i pozdravljam vas ispred Univerziteta Metropolitan iz Beograda i ispred našeg kreativnog centra u Nišu. Ovo je još jedan u nizu naših webinara, to jest naših online druženja, predavanja, razgovora. Današnja tema vezana nam je za modni dizajn. I imamo gosta Igor Jagić, to je modni dizajner iz Beograda. Dobro veče, Igore. Dobro veče, dobro veče. Ja bih prvo samo dala znači tehničku napomenu da nam ostanu ovako mutirani mikrofoni, mislim na publiku naravno, tako da ako budete nešto želeli da pitate u bilo kom momentu otkucite slobodno u chat, pa ćemo mi postaviti na kraju pitanje našem gostu. Ja bih krenula onda sa samim razgovorom i pre svega sa predstavljanjem našeg gosta. Ne bih ja da te predstavljam, tako da prepustit ću to tebi da nam kažeš ko je uopšte Igor Jagić. Evo ovako, pre svega želim da se zahvalim tebi Milice na pozivu u Univerzitetu Metropolitan svakako i Kreativnom centru. Meni je iskreno stvarno velika čast da budem deo jedne ovakve priče iz prostog razloga zato što ja mislim da je uvek dobro i kvalitetna stvar dati prosto glas ljudima, na mojim kolegama, ljudima iz moje branše, jer smatram da se dosta da se generalno o modi uopšte vrlo da kažem ne priča se mnogo i nekako se stavlja po strani, posebno zato što ne upada pod one okvire kako bi naš narod voleo da kaže, običan klasičan posao, normalan posao, tako da je super da pričamo o tome i kako to sve izgleda. Evo ja ću se predstaviti, znači ja sam Igor Jagić, živim i rođen sam u Beogradu, imam 32 godine, u modnom svetu sam, pa boga mi, od svoje 19. godine, to ćemo već, malo ćemo detaljnije pričati o tome, znači dosta dugo sam u modnoj industriji. Naravno, nije sve vreme bio to u pitanju modni dizajn, već neke razne druge pozicije. Moda je nešto što ja volim više od ičega. Ja volim da kažem u šali da ja nemam dva dana radnog staža van modne industrije, tako da ja sam, od kad sam shvatio da je moda zapravo poziv koji ja volim, koji osjećam najviše, to je postala moja profesija i tako jeste i dan danas i bit će tako i u budućnosti, siguran sam. Ej, super, hvala na predstavljanju. Mi ćemo sada malo detaljnije da krenemo na to tvoje predstavljanje, odnosno ja bih te za početak pitala kada si ti na početku odlučio da uđeš u modnu industriju. Kako je tvoja okolina reagovala, znači najbliži ljudi? Da li si imao neki moment podržavanja ili nepodržavanja? Kako je to izgledalo? Mislim, kao što sam negde rekao, kao da sam predosjetio tvoje prvo pitanje. Moda je nešto, prosto profesija koja je, mislim, veoma velika količina novaca se vrti u toj modnoj industriji, pričam na globalnom nivou, i to je nešto što je veoma cenjeno i veoma, veoma cenjena profesija, veoma cenjena branša. Ovde kod nas je malo to drugačije, moram da budem iskren i moram da pričam onako kako jeste, a to je da prosto i dalje ljudi nisu baš sigurni i misle da je to više hobi nego što je to zaista pravi posao kao i svaki drugi. Mislim, modni dizajner, da li modern dizajner, da li hirurg, da li arhitekta, to je potpuno isto. I jako je bitno da se shvati da je to ozbiljna profesija i ozbiljan posao. Budući da to je neki moj point of view, ali bit ću slobodan reći ću da je prosto i generalizovano da je stvarno tako. Kako bih rekao, taj moj početak i ta moja cijela priča jeste bila malo u početku nezgodna, ali jer, kao što rekao, ljudi misle da je to više zezancija, da je to više kao neki hobi, da je to neki hir i da je to nešto, eto tako, igramo se stvaranja nekih stvari, a u stvari ne znaju da je to, mislim,
ja ću stalno to ponavljati jer mi je važno da to ponavljam, da je to ozbiljna profesija. Okolina onda shodno tome malo i tako reaguje, ali znate šta, nije bitno šta kaže okolina, niti šta misli okolina, bitno je šta mi mislimo i bitno je da mi koji smo odlučili da se bavimo tim poslom, da jednostavno dajemo maksimum od sebe i da to što volimo pokazujemo i prikazujemo na najbolji mogući način. Ne podržavajuća okolina može da bude veliki stimulans, tako da to s druge strane ne mora da bude nužno nešto loše, tako da što više, kako bi to mladi rekli, hejtera, to je bolja stvar da se prosperira u poslu, to je svakako. Ne treba se oko toga, ne treba se nešto mnogo pažnje davati tim nepodržavajućoj okolini, ali ono što bih svakako negde izdvojio zbog prosto i specifičnosti ovog posla i ove profesije jeste da se zaista potrudimo moje kolege i prosto koja god bila pozicija u modnoj industriji, ali evo sad konkretno pričamo iz pozicije modnog dizajnera, jeste da se stvarno okružimo ljudima koji nam prijaju i koji nam stvarno daju vetar u leđa. To uopšte ne mora da budu nužno ljudi iz te profesije, znači to mogu da budu prijatelji, to su zapravo budu prijatelji, u stvari neki dugogodišnji koji vas znaju duž celog života i prosto njima je potpuno sve jedno čime se vi bavite, oni su tu za vas i oni vas vole, podržavaju i savjetujem to, jer stvarno zbog tog, opet s druge strane, nepodržavanja mnogo mladih ljudi koji su stvarno kreativni, pretalentovani, odustanu jer im se lome krila, a mislim da je to jako, jako tužno. To je nešto što, to je tema koja stvarno je preširoka i predugačka i preogromna, ali ne bih toliko da dajem njoj pažnje, jer imam mnogo toga lepog, o čemu ćemo sigurno pričati. Tako da nije bitno, ko šta kaže, samo napred. Super, mislim da je bio sjajan podsticaj za sve koji prate i sada uživo i koji će kasnije pogledati ovaj snimak na YouTube-u, jer će biti ceo snimak dostupan i kasnije. Ja bih te sada pitala kako si u stvari ti krenuo, to jest šta je nešto prvo u modnoj industriji što si radio? Kako sam shvatila, to je bio modeling, je li tako? Jeste, tako je to. Pa da, kada si me pitala da se predstavim, ja sam nekako se najkraće moguće predstavio, baš iz prostog razloga, ja sam htio da ostavim da razvijamo temu i dalje. Moja priča u modnom svetu je počela tako što sam ja zapravo, kao što rekao, 18-19 godina, koliko sam imao, više se ni ne sećam, ja sam ušao u svet modelinga. Dakle, ja sam počeo kao maneken i fotomodel i to je trajalo, boga mi, pa do, ja sam jako slab sa godinama, ali umem vrlo dovanem, ali dosta dugo je to trajalo, do pre možda recimo nekih 6 godina, tako nešto. To je bio moj početak, ovde sam, znači imao sam svoju matičnu modnu agenciju u Beogradu, s kojom sam sarađivao, s kojom sam radio, koja je mene zastupala i zaista sam poprilično radio za prosto naše podneblje i za naš uopšte za teritoriju Balkana. Pretežno sam radio ovde kod nas, ali sam imao tu stvarno fenomenalnu sreću da sam radio sa nebrojeno modnih dizajnera koji su stvarno stekli i svetsku slavu i svetsku popularnost, ne znam, to su stvarno divni ljudi, recimo, ne znam, Ivana Pilja, George Styler, mislim, stvarno, to su ljudi čije su kreacije prešle sve granice, otišle su, proputovali po čitavom svetu, tako da imali su saradnje sa sjajnim svetskim javnim ličnostima, ne znam, Lady Gaga i tako dalje, ali tako da imao sam stvarno tu neku, da kažem, sreću i taj neki početak takav da upoznajem divne ljude, imao sam divne saradnje i nekako su mi oni sad, generalno pričam sada, nisam naveo baš sve dizajnere, ali svi ljudi, predivni ljudi s kojima sam sarađivao, su mi zaista otvorili vrata i da upoznam modnu industriju na najbolji mogući način. Ja stvarno nikakvo nisam ni loše iskustvo imao, ni bilo šta slično tome. Tako da modeling nije baš profesija koja je baš tako lagana, tako da, ali ja imao sam, kao što kažem, sreće da sve tako prođe lepo i sa puno nekih divnih iskustava. Stoga čitav taj put koji sam imao duž modne industrije stvarno bio divan,
I sad negde nakon moje odluke da prosto se ja... U jednom momentu sam se prezasitio da budem model i odlučio sam da završim s tom karijerom, ali sam već tada negde u toku bavljenja manekenstvom sam shvatio da zapravo je moda profesija kojim ja želim da se bavim zauvek. Nisam isprva znao da ću biti modni dizajner, da ću se baviti time. To je nekako organski došlo, jer nisam bio jedan od onih, ja mislim da je to eto, najbolji ono kec iz rukava, taj da nisam skočio iz čega u priču da hoću da budem modni dizajner, već sam skupljao znanje i iskustva iz stvarno raznih pozicija, jer sam ja kasnije kao nakon manekenstva radio kao stilista, pa sam onda polako počeo da ulazim u modni dizajn, pa sam onda uhvatio i kostimografiju i prosto sam prikupio stvarno znanja iz svih mogućih uglova i zahvaljujući tim svemu tome sam danas tu gde jesam. Mm-hmm, super, sjajno. Kako sam ja shvatila, to se baš i ne dešava toliko često da neko pređe iz modelinga u dizajnera, je li tako? Ne desi pa gotovo da se uopšte. Gotovo mm-hmm. da se uopšte ne dešava. Mislim, može da se desi recimo da, i to svedočimo danas, to vidimo, znači da prosto modni dizajneri širom sveta, posebno ako postanu negde javne ličnosti, onda i oni imaju neke svoje kolaboracije, saradnje sa brendovima i tako dalje, izbacuju neki taj merchandise svoj takozvani, ali to nije prosto biti konkretno modni dizajner. Tako da to se ne dešava vrlo, ne dešava se gotovo. Mislim, ja ne znam ako mogu da kažem to procentualno, može se 20% od ukupno 100% ovih manekena izvuku i prosto nastave svoj put dalje. Valjda vide koliko je taj posao ozbiljan, a opet je potpuno drugačiji od toga biti maneken. Skroz je drugi ugo, drugačije je sve. Ja sam shvatio da to želim, da to volim i krenuo dalje, znači krenuo edukaciju takođe. Ja nisam jedan od onih koji se bavi, a to jako volim da istaknem, jer to negde ruši tabue i neke, ajmo reći, zablude da ja nisam završio konkretno modni dizajn, ja sam završio industrijski dizajn, ja sam industrijski dizajner po struci, ali svakako je vrlo, vrlo, vrlo blisko i vrlo na neki način povezano. Nije konkretno znači vezano za tekstil, nego za uopšte industriju samo po sebi. Mm-hmm. Super, eto sada si pomenuo da nije baš sve, na primjer, tako sjajno i samo glamurozno u tom modnom svetu. Sa kojim ti se recimo izazovima susretao u tim različitim poslovima koje si radio u modnoj industriji? Šta bi možda izdvojio? Da, pa svakako najviše bih izdvojio ljude. Ljudi su najveći izazov koji postoji u ovom poslu, jer... Znate kako, od u tom opusu, u tom miljeu, negde je imperativ da budeš kreativan i da budeš drugačiji, poseban i svoj. Samim tim nosiš neki određeni svoj background koji je opet poseban, drugačiji i unikatan. I sada imamo na jednom, kako bi se to reklo, na jednom terenu mnogo različitih ljudi sa mnogo različitih uverenja, sa mnogo različitih kreativnosti i tako dalje, i onda tu dolazi do velikih, može vrlo lako da se dođe do nesuglasica i do nekih razmirica i da prosto da se ne kapiraju ljudi o čemu se radi, kako sad, pogotovo kada dolazi do nekih saradnji, konkretno do saradnji, to može svako da vuče na svoju stranu i mislim da je tu jako važno da naučimo da komuniciramo međusobno, jer kada se takve stvari nauče, onda bude se mnogo, mnogo lakše. Ljudi su definitivno jedna od najvećih izazova, i opet moram da se osvrnem, to je da je veoma veliki izazov biti uopšte modni dizajner na ovim prostorima i baviti se stvarno time ozbiljno i profesionalno, ali samo zato što ljudi, pričamo o konzumentima sada, to sam ja definitivno u radu sa klijentima shvatio, ljudi uopšte nisu upućeni
niti uopšte na kom nivou je naša modna scena, šta se sa modnom scenom događa, ko su uopšte aktuelni modni dizajneri, zašto su aktuelni, šta rade, kako rade. Ljudi su i dalje na nivou, ljudi vrlo često umeju da i dalje na nivou da budu toga da modnog dizajnera poistovećuju sa krojačem, šnajderom, što naravno ne govorim u nikakvom pežorativnom smislu. To je prosto krojač je krojač, modelar je modelar, ne znam, i tako dalje. Modni dizajner negde treba sve to da zna, ali ne nužno da radi svaki deo posla. Ove, prosto treba da ima svoj tim ljudi s kojima će da sarađuje. Tako da, samo da se vratim na temu, ljudi prosto nisu konzumenti, nisu negde upućeni uopšte šta, kako to funkcioniše, jer opet s druge strane niko ih, mislim, ajde, neću da kažem niko, to je možda grubo, ali jako malo se dizajneri uopšte bave time da šire, da govore, da šire glas i da upućuju narod u to šta se događa. Mislim, i ono što je najvažnije je da se shvate konačno dizajneri modni da ne postoji konkurencija, već prosto da je ima mesta za svakoga od nas i da što nas više ima, imaćemo, postavit ćemo tržište, ali to je sad opet drugi deo priča, to je već onaj suvi deo biznis, koji je takođe jako bitan u ovom poslu. Ja volim da kažem 70% je biznis, a 30% je umetnost. Je li tako? Znači, dobro, 70%. Da, jeste. To je jako važno, jako je važno da modni dizajneri shvate da stvarno ne postoji konkurencija, da od 10 žena, neće sigurno 10 žena ili muškaraca, nije bitno, ja sad pričam, govorim žena jer ja radim samo žensku modu za sada, da od 10 žena sigurno neće svih 10 da se okrene da kupi samo kod jednog modnog dizajnera određeni komad garderobe, već svako ima drugačiji ukus od konzumenata, opet s druge strane svaki modni dizajner ima svoju estetiku koju daje, tako da mnogo nas ima i sigurno ima za svakoga klijenta. Mm-hmm. Super, mislim da je ovo dobar pristup koji si dao, možda nije baš svakidašnji jer su neki ljudi navikli da gledaju kao konkurenciju ove ostale, ali eto vidimo da može i drugačije da se... Ne, jeste, to je sigurno tačno jer to je, ja sam mnogo puta to iskusio, dolazio sam u neke razne situacije gde prosto sam bio iznenađen da ljudi uopšte, kao što rekoh, ne znaju, nisu upoznati i onda se tako služe nekim čudnim stvarima kako bi napravili svoje karijere, a nema potrebe za tim zaista. Dobro, ok. Mislim da si malo pre ukratko pomenuo, ali možemo sada malo detaljnije, da si ti također radio i kao stilista, tako? Pa bih te ja pitala vezano za to, najpre da li si radio kao stilista sa poznatim ličnostima, sa ovako da kažem običnim ljudima i šta tačno u stvari, možda za ljude koji nisu sa tim upoznati, šta u stvari podrazumeva rad kao stilista? Znači da li ti biraš garderobu ili im ti i kreiraš garderobu i da li tu imamo i neki razgovor sa ljudima ili je čisto... poručbina, izbor garderobe i tako dalje. Šta u stvari ti podrazumeva? To je dobro pitanje, zato što čim tako pitanje postoji, znači da postoje ljudi koji ima još uvek te stvari nisu jasne. Biti stilista je potpuno jedna sedma dimenzija, konkretno u mom, ja ću pričati sve iz svoje perspektive, mada to je manje više to. Dakle, ja sam radio nakon znači, završenog svoje karijere kao manekin, ja sam upustio se u svet stilizacije, radio sam kao stilista neko vreme i tu sam sarađivao i sa našim javnim ličnostima i radio sam sa, kako bih rekao, običnim građanima. I tako da tu je bilo stvarno, to je bio jako zanimljiv deo. E sada, jer generalno meni stilizacija od početka, od kad znam za sebe, ja sam voleo sklapanje garderobe, igranje sa garderobom i pravljenje ništa nešto. To je negde jeste posao stilist. Šta sam hteo da kažem, da u momentu kada sam sarađivao, prosto ja sam radio konkretno sa stvarima koje nisu moje.
Dakle, nisam ništa stvarao, nisam ništa kreirao i pretežno stilisti, kada su samo stilisti, to tako izgleda posao stiliste. Prosto sarađuje sa brendovima, sa dizajnerima i tako dalje. Tu se uzimaju stvari za potrebe slikanja, za snimanja, za, ne znam, za fotografisanje, za magazine, za red karpete. Dobro, do duše to sad nemamo, ali ove biće, nadam se da će se sve to vratiti, taj realni život. Tako da tada se u principu to tako sarađuje. Ja tad isto tako, znači nisam još uvek imao ništa svoje, nisam ništa šio, nisam ništa izbacivao sa mojim potpisom, niti moj dizajn, ali eto, svakako bio jedan jako zanimljiv deo u mojoj karijeri, jer sam stvarno tu takođe opet upoznao stvarno divne ljude s kojima sam sarađivao. Tako da, i meni je posebno drago da, ne znam zapravo šta bih sad više odvojio, da li mi je draže kada, da kažem konkretno, klijenti dođu i kupuju moje stvari, ili recimo imam klijente za koje zaista ne šijem ništa, a sa kojima imam konkretnu saradnju baziranu na stilizaciji, gde se ja potpuno bavim njihovim vizualnim identitetom. I kada potpuno napravim promenu i transformaciju u njihovom životu, da oni sami zaista meni dođu i kažu, pa ja nisam znala ili znao, u tom slučaju radim i sa muškarcima, ja nisam znao ili ja znala da ja mogu ovako da izgledam. To mi je recimo najveći kompliment koji ja mogu da dobijem od svog klijenta, jer zaista negde na kraju dana i nama i, mislim, stilisti, modnom dizajneru, je negde zadatak da prikažemo klijentima prosto da može i nekako drugačije i da ih uputimo u nešto novo i u mnoge, mnoge tehničke stvari koje, da kažem, običan čovjek ne poznaje, a to su, ne znam, kako da svoji fizikus, kako da svoje telo uz neke korekcije, a ne mislimo o estetskim operacijama niti treninzima, već tim cakama u tom garderobnom smislu, kako da se sakriju neki nedostaci ili višak i obrnuto. Mm-hmm. I šta da se istakne ono što najviše volimo na svom telu. Mm-hmm. Jer ljudi to ne znaju, definitivno ne znaju. Definitivno, tako je. U prevodu, znači, treba obući ono kako vam je telo prema tome, a ne kako biste želeli da imate, a nemate trenutno. Nema potrebe, ne, ali nema potrebe za tim da uopšte se želi nešto što u ovom momentu, mislim, u redu je naravno da želimo da budemo ono, kako se ono kaže, popularno, da budemo najbolja verzija sebe, ali u redu je i to što imamo u ovom trenutku. Mislim, ne treba sad očajavati zbog, ne znam, kilograma više ili manje, ili zato što nemamo 10 cm više i tako dalje. Prosto, samo se setite da, ne znam, evo, top model Kate Moss, ta žena je visoka 1,74 m. Pa onda recimo Kylie Minogue, čuvena, ono, kako je zovu, džepna Venera, ta žena je visoka metar, ja mislim da je do 1,60 m, da je visoka, da, ne preko. Da. Znači, apsolutno je fora u pakovanju i dobro pakovanje zlata, znači, i vredi. Super. Reci nam, recimo, kad nekome predložiš kao stilista neku garderobu i ako ta osoba, na primjer, to na prvu odbije, da li ti onda poštuješ tu njihovu odluku ili pokušavaš da im objasniš šta bi to njima značilo, da li možda radite na nekom samopouzdanju sa tom osobom, da li to spada u rad stiliste ili ne? Mislim, samopouzdanje u smislu da se iznese određena garderoba. Pa da, mislim, u suštini to se stalno događa i to je sastavni deo igre i kada si modni dizajner i kada si stilista. Kao modni dizajner, prosto meni, pored svoje čitavog opusa, svog koji ja radim, koji može da se vidi na internetu, dolaze ljudi sa zahtevima i željama da im se šije nešto za njih, da im se uradi nešto za njih specijalno. To se kaže custom made. I prosto u tom slučaju dolaze ljudi sa raznoraznim prohtevima i zahtevima. Ti prohtevi i zahtevi vrlo često mogu da budu potpuno nerealni za njihovu konstituciju.
šta se sad događa? Imamo dve opcije. Ja sam umeo da pustim klijente da oni, ja sad to želim da izgledam ovako, onako, ok, sve je to u redu, super, ja sad da sam tu kao modni dizajner, dam im predlog o materijalima, o bojama, šta, kako, kroj, čitav model, naravno mora da se da, jer zato su oni došli kod nas po uslugu. Međutim, kada su malo kruti, kada, što se kaže, ne kapiraju to što im mi objašnjavamo, što im ja objašnjavam, tada dođe do razočaranja pretežno, jer ljudi umeju sebe veoma da precene. I onda budu, na kraju kažu, ja pa kut te ne poslušak, što kažu. Sve to može naravno da se koriguje haljina, to nije to ništa strašno, sve to može da se redi. Tako da ja stvarno savjetujem ljudima koji žele da sarađuju, da dođu i da se obrate modnom dizajneru ili stilisti, da im veruju. Naravno, pričamo o ljudima koji stvarno rade svoj posao kako treba, a ne on takozvani samoprozvani modni dizajneri i stilisti, već jednostavno ljudi koji stvarno imaju određeni kredibilitet koji stoji iza njih. Tako da stvarno savjetujem klijentima da dođu i da veruju, da jednostavno veruju, da se prepuste, jer zato i dolazite kod nas. U protivnom, tu su butici svuda u svim shopping centrima i tu vas nitko šta pita, nego vi dođete, kupite sami, pa šta ste uradili, uradili ste. Ok. Reci mi sada, u nekom momentu si ti nakon tog stilizovanja došao do odluke da sam pokreneš svoju modnu liniju. Tako je. Kako je to izgledalo, kako si došao uopšte do te odluke, do te odluke, kakvi su ti počeci izgledali? To je najuzbudljiviji deo koji se meni u životu desio. Zapravo nakon stilizacije, nakon tog mog u toku perioda dok sam radio kao stilista, ja sam se upoznao prvo sam se upoznao sa jednim fantastičnim devojkama. One su modne dizajnerke, naše su devojke, i one imaju svoj modni brend koji ima sedište u Cirihu. I mi kada smo se mi upoznali, nekako su one bile baš u tom trenutku, slučajno ili ne, u potrazi za nekim koji će da im pomogne u širenju asortimana. One su do tada radile samo za žensku, imali su ženski taj department, a onda im je trebao neko koji će da se bavi muškim departmentom. Upoznali smo se i tako nekako vrlo spontano smo došli do toga da treba da su oni prosto meni ponudile posao da radim dizajn za muški deo, tako da sam ja ušao u taj modni brand. To je bio pretežno street style brand u tom trenutku, sada su već nešto sasvim drugačije i napredovale su i one, i radujem se za njihovom uspehu maksimalno. Tako da ja sam sa njima bio, tri godine sam bio sa njima, i taj put je stvarno meni otvorio, kako bih rekao, vrata potpuno jednoj novoj percepciji i dimenziji kako izgleda to uopšte baviti se modnim dizajnom. I tad sam zaista počeo da shvatam da modni dizajn je, pored naravno obavezne kreativnosti i prosto edukacije, znanja raznih i tako dalje, je to čist biznis, i da se zaista treba takođe, pored raznih edukovanja na temu kreative, treba takođe voditi računa i učiti mnogo toga o uopšte samom suvom biznisu. Jer u početku, svi mi u početku smo ono one man show, to je put kojim svi idu. U početku i najveći mogući modni svetski dizajneri ikada su isto tako počinjali sa nekim obskurnim početcima koji su svi bili vrlo srednje žalosni, ali to je stvarno tako, jer prosto ni sredstva ne dozvoljavaju drugačije, ali prosto ta predanost i kapiranje da je ovo i moda i umetnost i posao. Rekao sam moda, mislio sam moda umetnost, ali to dođe na isto. Znači da je to prosto i kreativni deo i da je to deo biznis, da ne može da se odvaja, ne sme, ako želimo da napravimo veliku modnu priču od toga što radimo. Nakon tri godine stvarno divne saradnje u tom švajcarskom, srpsko-švajcarskom modnom brendu, ja sam već tu negde u toku toga shvatio da je samo pitanje trenutka kada ću da se odvažim da pokrenem svoju modnu liniju, i tako je nastala moja modna linija Igor Jagić. Zapravo
YCH, to može da se vidi. Malo sam to korigovao iz prostog razloga, zato što sam želeo da moje prezime mogu lakše stranci da izgovaraju, jer i opet i o tom mora jako da se misli, to je izuzetno važan deo, kako se postavlja ime brenda, opet s druge strane, da li je to pseudonim brend ili je to autorska modna linija. Ako je autorska modna linija, onda vrlo jasno ide ime, prezime, ili se izmišljaju prezimena, i to je potpuno isto sastavni deo igre, jer mora da se mnogo misli napred iz prostog razloga da sutra ne bude, ne znam, prođe 10 godina i gde ću sad, šta ću kuku da menjam ime, jer je nešto što je već postavljeno i ljudi već znaju. Tako da unapred mora da se mnogo misli o tome. Tako sam ja pokrenuo, Milice, svoju priču. Evo, moja priča traje samo 3 godine. Ja svaki put kad kažem sad 3 godine, imam osjećaj da samog sebe lažem, jer imam osjećaj kada je prošlo 103, ako mi veruješ. Verujem, da. Pa i kad smo se pripremali za ovaj razgovor, ti si mi rekao da ti u toku jedne nedelje proživiš 4 života. Od prilike. Od posla, u pozitivnom smislu, naravno. jeste, apsolutno je tako. Ja mislim, jer posao je... Ja volim stvarno da kažem, ovim poslom... ne mogu čak ni da kažem igra reči u pitanju, ne možeš ni ti da želiš da se baviš ovim poslom. Ti jednostavno ili jesi za ovaj posao ili nisi za ovaj posao. Može to usputno da se tako prave neki brendovi, da se nešto tako stvara, da se jednokratno to prodaje, zarađuje i tako da je sve to okej, ali ako zaista želi, mislim, svaki modni dizajner ili student modnog dizajna želi da sutra bude, ne znam, kao što je to nekada bio McQueen ili kao što je to sada, ne znam, Kim Jones ili sad, nemam pojma, koji god drugi modni dizajner, kogod je danas, ne znam, Jacquemus ili tako dalje, se zavisi koga voli, svako od nas ima nekog uzora i želimo da budemo tako velike kao što su oni, pa da prosto se zna da taj put je put tokom celog života i da to iziskuje stvarno toliko veliku posvećenost da ja volim da kažem, ja ujutru se budim sa mislim o svom poslu i uveče idem da spavam sa mislim o svom poslu. Ja prosto to više nije posao, to sam ja. Mm-hmm, ok, dobro, super. Pomenuo si malo pre da je negde 70% tako tog posla u stvari biznis. To jest ta marketinška i biznis strana. Pa recimo, ja bih se sada osvrnula na taj deo. Ja bih ovde istakla da recimo i mi na Univerzitetu Metropolitan imamo smer modni dizajn. Ti si sarađivao sa nekim našim studentima na izradi njihovih diplomskih radova, odnosno modnih revija, je li tako? Tako da, recimo, mi na tom smeru baš imamo i predmet koji se zove modni marketing, koji predaje moja draga koleginica i imenjakinja, profesorka Milica Sljepčević. Tako da i naši studenti modnog dizajna također uče o tome. I ja bih te tu pitala koji je tvoj način, kako ti postavljaš svoju marketing strategiju i kako biraš ciljnu grupu. Pa eto, možeš i da nam kažeš koja je u stvari tvoja ciljna grupa. Da, to je izuzetno važno. To je izuzetno važno, kako da ti kažem, postavljanje te neke marketing strategije kao takve, to je nešto što se menja, može da se menja iz dana u dan. To je nešto što može da bude i ovako i onako, bukvalno, to je nešto što se menja konstantno, jer ono što sam definitivno shvatio, jako je bitno da se bude fleksibilan i ne sme se nikako biti krut u postavljanju nekih ciljeva. U redu da se postavi neki dalji cilj koji sad opet zavisi šta je za koga cilj, da li je za nekoga cilj brand awareness, da li je za nekoga cilj novac, da li je ostvaren neki profit ili je cilj za nekoga, ne znam, sam po sebi ono, da ga što više ima u medijima i tako dalje. Znači, dobro, ok, to manje više potpada sad pod ovaj brand awareness koji sam sada pomenuo na početku. Ali onog momenta kada se postavljaju ti ciljevi, shodno tome se ide dalje u postavljanje nekih strategija kako ćemo doći do toga. Danas je, mislim, živimo u vreme takvo da postaviti određenu strategiju je nikad lakše. Odmah ću se osvrnuti na društvene mreže i apelujem stvarno na modne dizajnere da na
studente. Mislim da, da apelujem, jer ja sam stvarno umeo da, imao sam priliku da upoznam neke ono, ljude sa modnog dizajna i to koji na pomisao o Instagramu već imaju, kako oni kažu, nervni slom. To je jako pogrešan put, jer društvene mreže su vam danas kao da imate besplatno billboard u centru grada gde god živite. To je nekada koštalo enormno, mislim, takav vid reklame, a danas bukvalno putem društvenih mreža, Instagrama konkretno, vi, mislim, par stotina ljudi može da vidi u deliću sekunde ono što ste vi uradili. Neka se ne obeshrabruju sa ciframa, mislim, ja stalno komuniciram sa ljudima koji dolaze iz oblasti marketinga, digitala, advertisinga i svega toga, tako da stvarno imam dosta znanja o tome. Neka se ne obeshrabruju na temu brojki, followera, čuvenih i tako dalje, to mislim, to će se organski graditi vremenom i to je sve potpuno u redu. Ono što je najbitnije, to je da se pre okrenu na postavljanje estetike svog brenda, svoje linije koju prave, ako su, znači, baš na samom početku. Izuzetno je važno da od početka postave neki temelj, barem neki temelj, naravno ne možeš ti sad odmah sve da znaš kako će to da izgleda za 15 godina, ali barem neki temelj kojim će da se ide, koji se neće u mnogome razlikovati od danas za 5, 10, 15 godina, već će biti samo malo izmenjen i što je potpuno normalno, to možemo da vidimo jer to tako rade i velike modne kuće sada, jel da? Marketing kao takav, bitno je jako birati s kim se sarađuje. Ja jako ne volim kada vidim da modne... Sad, jako je bitno da nagovestim da ja sad ne pričam o, ne znam, o modne kući Dior. Njima je sada, kako bih rekao, lako, jer oni mogu sada da sarađuju s kim hoće, kako, jer oni biraju i oni diktiraju šta će kako će da se desi. Kada pričamo o mladim modnim dizajnerima ili dizajnerima na početku, bitno je zaista da biraju s kim će da se poistovete, s kim će da rade, s kim će da sarađuju, koju javnu ličnost bi da uzeli kao nekog svog endorsera ili, ne znam, kao neko, da kažem, eto, lice koje će da ih prezentuje, pa, ne znam, koga će da oblače za red carpet, u koji magazin će koji će magazin da ih objavi. Sve to jako važno, kakve modele biraju, jer sve to govori, mislim, mnogo je toga, ali sve to govori, na kraju kad se zaokružite priča, sve to govori o vašoj estetici, jer opet, kao što kažem, ona priča, ma kao nema veze, bitno je samo da se kao radi posao, ne, to je jako velika greška, možda trenutno će da donese neki benefit, biće nekog novca zarađenog, biće neke popularnosti ili već ko šta juri, ali nadalje staze to svakako nije dobro, jer mora da se zna tačno kome se obraćaš i ko su tvoji, tako pomenjalo si klijente, mora da se zna ko su klijenti. Mislim, ja konkretno u mom slučaju ja vrlo dobro znam da su to klijenti od nekih 30 godina pa do nekih, da kažem, 50 godina, da su to žene i u svakom trenutku znam da su to žene koje prosto, koje, mislim, ne mogu sad da gađam konkretno koja je profesija, ali to su žene koje su samostalne, koje rade, koje su zaposlene, koje žele velike karijere, imaju velike karijere, koje su, da kažem, onako snažne žene, koje vole da budu malo drugačije od Evene, koje ne vole da budu u masi, u moru, kojima nije garderoba samo košulja i crna, ne znam, crna suknja i crni sako, već hoće da se isteknu, žele da budu malo drugačije, žele da koketiraju, žele da budu, da budu i zavodljive i ženstvene, a opet da budu drugačije, posebne i nesvakidašnje. Znači, u svakom momentu ja znam da je to klijentkinja kojoj ja se obraćam i kad god ugrabim priliku na ovaj ili onaj način, ja komuniciram, da li to putem društvenih mreža ili uživo ili kako god, direktno sa klijentkinjama. Sve to na neki način, mislim, to je ozbiljna nauka i to baš ne možemo sad da sažmemo u naših nekih sat vremena razgovora, ali svakako savjetujem da upravo studentima vašim da vrlo prate predavanja na tu temu, jer siguran sam da će mnogo toga da nauče i da će im možda sada u trenutku, im to nije bitno jer njima je sad važno da se bave dizajnom, ali onog momenta kad budu pokrenuli svoju modnu liniju, biće
jao, zašto nisam slušao? Jer danas mnogo dizajnera plaća silne, mislim, ja poznajem stvarno takve ljude, nema ih mnogo, ali poznajem ljude koji stvarno plaćaju silne edukacije, ne bili naučili i pokupili neko znanje koje mogu da pospeše svoj posao. Mm-hmm. Super, puno korisnih informacija si tu rekao. Mislim da je ovo super što si tačno i precizno naveo koja je u stvari tvoja ciljna grupa, jer ako to ne znamo, mi ćemo u stvari lutati u suštini. Obraćamo se tako svakome je. I nikome. Pa tako je, to nije dobro, nikako nije dobro. Baš tako. Ti si pomenuo to različite profesije kojima si se bavio. Recimo, kad se i tvoja kolekcija pogleda, naravno svi mogu to da urade preko tvog sajta i preko društvenih mreža. Sve ovim putem i pozivamo da to prate. Recimo, kad se tvoja kolekcija pogleda, neki utisak koji se onako na prvu loptu javi je, pa ovo može da se nosi, je li tako? Zato što često na modnim revijama vidimo neku garderobu koja nam s jedne strane deluje wow, a s druge strane nam je, pa ne bih baš ovo nosio negde, je li tako? U kojoj prilici bih ovo mogla ili mogao da nosim? Pa da li, recimo, je tvoje mišljenje da jedan modni dizajner, da je bolje da se modni dizajner pozicionira za jednu sferu, na primjer da radi tu garderobu koja je komercijalna ili tu umetničku, scensku, ili misliš da je okej da se ide na sve ili od svega pomalo? U redu je, kako sad ti kažem, oba primjera koje si mi dala, i o primjer A i primjer B je dobar, ali ono što je, ne postoji pogrešan, da tako kažem. Ima onaj koji je, da kažem, praktičniji i manje praktičan, ajmo tako recimo da se izrazim. Šta hoću s tim da kažem? Hoću s tim da kažem da modne kuće, sad moram da se osvrnem na, da bih to sveo da ne bude samo čisto priča, već da ima pojavni oblik fizički. Znači, velike modne kuće imaju svoju pret-a-porte ili ready-to-wear ili ti, kako se to prostim jezikom kaže, komercijalna garderoba koju može svako da nosi u svakoj prilici, i postoji ona druga strana, to je takozvani haute couture ili samo couture, ili prosto to je deo gde se u principu priča o odeći koja je, da kažemo, malo pomerenija i izmeštenija, odnosno iziskuje neku specijalnu priliku gde će se konkretno taj komad garderobe nositi. Ono što je važno i smatram da jeste bitno, jer se samim tim pokazuje ozbiljnost samog modnog dizajnera ili prosto kreativnog direktora, da tako kažem, tog brenda na koji je postavljen taj modni dizajner, jeste da naravno pokaže svoj maksimum u svojoj kreativnosti, jel tako? I potpuno je okej da ima i jednu i drugu stranu. Međutim, ono što je jako bitno, mora takođe da se nagovesti da sve to iziskuje novac, tako da savjetujem da je u početku bolje da se novac uloži jer mislim, modni dizajn je posao takav da u startu vam treba novac, ne može da se počne ni iz čega. Mislim, može, ali to ne znam baš kako će to da izgleda i da ispadne na kraju. Tako da mislim da je pametnije da se uloži novac u ono u što ste sigurni. Neću uopšte sada da govorim da je to samo komercijalna garderoba, jer opet zavisi s kim ste okruženi. Jer zapravo svi modni dizajneri na samom početku, ja sam čitao mnoge biografije ekstremno velikih modnih dizajnera i stvarno njihove neke ispovesti razne, tako da su oni prosto govorili da su njihovi klijenti prvi bili uvek njihovi neki prijatelji, neki prvi, drugi, treći krug, ljudi s kojima su provodili vreme, što je potpuno legitimno. Ako vi imate u svom okruženju ljude koji se oblače, ne znam, avangardno, pa nećete sigurno da pravite, mislim, jer ste onda i vi takvi, jer sličan se sličnom raduje, jel? Tako da onda ćete imati već kome da se obratite. Ja sam neko ko dolazi iz prosto okruženja i ja se tako i oblačim. Ja ne oblačim se u tom smislu avangardno, tako da bih i ja... znate, to je jako zanimljivo, jer zapravo kad pogledate modnog dizajnera, onda će vam biti jasno šta on radi. Jer to se nekako ne odvaja jedno od drugih. Vrlo je jasno šta od mene, koji sam skroz u crnom sveden, može da bude jasno kakav je moj dizajn. To je vrlo simptomatično. Tako da, u redu je imati jedno i drugo, ali ja bih postavio pitanje šta je mudrije. Znači, tačno treba pristupiti mudro u kom pravcu i kako ići i kome gađati. Ja sam neko ko se konkretno isključivo bavi, znači, za sada,
jel, ready to wear ili pret-a-porter, kako već, komercijalnom garderobom i ja uživam u tome. Naravno, ja, to je sad opet moj neki kreativni, umetnička ta moja kreativna sloboda, da ja u sve to malo i ubacujem i nečega što daje tu taj neki štih, taj koji je, to opet moj neki lični pečat, da se malo to oseti, malo veći ekskluzivitet u tome i tako dalje, jer prosto to je ono neka energija koju ja želim da prenesem u svoje kreacije i onda da ta energija pređe na konzumenta koji, koji odene taj komunik garderobe koji sam ja stvorio. Tako da, ali to je sad opet neki drugi deo priče. U redu je oba, ali stvarno treba biti jako mudar, jer posebno danas, jer je konkurencija ogromna. Znači, ja ne znam, ja kako otvorim Instagram u toku dana, meni svaki dan iskače neki novi, nešto novo, ja više mogu da uhvatim ni red, ko šta, s čime se, kako bavi, pošto mnogo ima tih pseudo nekih brendova, koji ne, to su haline, to na sve strane pršte haline po internetu i to se više stvarno ne zna ko šta radi. Zato je bitan fokus i zato je stvarno bitno da se promišlja svaki korak. Jer, kako da kažem, savršena kombinacija je upravo ta fuzija oba, jer to vam je ono pravilo garderoba za prodaju i garderoba za show. Odnosno, u prevodu, ta garderoba za show će da ode u ta kreacija, će da ode, ne znam, u magazin. A zar to nije ono pitanje od malo pre, šta je marketing? Eto ga, dobar marketing. Tako da, a onda kada ljudi odu, aha, vidi što je ovo super, ko je to dizajner, ode se na Instagram, pogleda se, ne znam, Igor Jagić, pa vidi, on ima i stvari koje mogu, lijepo, super, sad ću da kupim nešto od njega. Jer im se dopada, znači, bitno je sve. Sve vreme mora da se žonglira. To je kao oni što hodaju po trapezu. Znači, stalno smo u balansu i treba da se vodi računa, stvarno, šta se radi. Super, mislim da si dao ovde zaista korisne uvide i onako malo proširene vidike, znači šta je prednost jednog, šta je prednost drugog i upravo je poenta u tom balansu. Verujem da bi se i naši gledalci sada složili. Ja bih pozvala ljude da postave neko pitanje ako imaju, naravno, u chatu možete da otkucate, pa ćemo na kraju pročitati i dati odgovor. Okay. Ja bih te sada pitala, pošto si ti naveo više poslova u modnoj industriji kojima si se bavio, od svega toga, od svih tih poslova, šta je ono u čemu si najviše uživao ili i dalje sada uživaš i u čemu tačno u stvari uživaš u svemu tome? Možeš nešto da izdvojiš? Pa mogu, mislim, kao da stavim ono kao na prvo, drugo, treće mesto. Ne znam, meni je trenutno ovo sad gdje ja sam je najviše uživam u tome. Uživam u tome da pravim nešto što će da porasti, da bude sve veće i veće i mislim, divan je proces stvarati, kreirati odeću i prosto na kraju dana to prodavati ljudima i slušati kako su ljudi zadovoljni sa tim što si ti stvorio. Mislim, to je meni je stvarno to jako lepo osjećaj i posebno kada sretnete na ulici nekoga koga ne poznajete, a nosi vaš komad garderobe. To je, recimo, jako lepo i to je divno iskustvo koje sam isto, naravno, imao nebrojeno puta situaciju da mi se dogodi. Ne znam, odem na neki event i gledam u ženu u boje haljini. I to je stvarno sjajno. I onda se, naravno, priđem, upoznam se, da je glumim nikakvu zvezdu. Znači, to je, komunicirajte ljudi, to je jako važno. Tako da, u principu, to bih voleo da izdvojim. Jako volim, pošto u mom poslovanju, ja sam u jednom momentu ušao i u oblast kostimografije. Ono što bih također samo isto voleo da razbijem jedan tabu, a to je da ne moraš samo da budeš jedno, pošto mi ovde volimo da ljude stavljamo u kutije i ako si samo, ne znam, modni dizajner, ne možeš da budeš kostimograf, ne možeš da budeš ovo, ne možeš da budeš ono, možeš da budeš sve.
šta god poželiš, jer imamo to, imamo primere, evo navešću odmah primere svetski dizajnera Christian Lacroix je bio veoma poznat kao, kao kostimograf a priori, pa tek onda kao modni dizajner. Yves Saint Laurent je takođe bi radio za Moulin Rouge, tolike divne, toliko divne kostime, a svi znamo da je ono, Yves Saint Laurent bio mag, magi, čovjek koji je uneo revoluciju u, u ovaj, da je uneo revoluciju u, u modnu industriju i tako dalje, tako da može sve, ja uživam veoma u kostimografiji, iz prostog razloga, zato što kostimografija je recimo oblast gde potpuno se puštaju, potpuno se puštaju sve kočnice u kreativi i tada ne morate da mislite da li ćete stvari da se prodaju ili neće, da sam pogrešio u dizajnu ili nisam, to je scenska garderoba, tu možete da radite što god poželite. Ja mislim, ja obožavam kada me, kada me prosto pozovu ovaj, da, da, da radim za neku predstavu kostime, jer stvarno tada je ono, što na um, to na drum, kako se kaže. Bukvalno ne mislim o, ne misli se ni o čemu, nego samo da to izgleda predivno na sceni. Sve nekako to, sve kad se spoji, u svačemu sam uživao. Ja volim svaki korak razvoja svoje karijere ovaj, i prosto to je nešto što, što bitno je, bitno, ja savjetujem da se ne libe, ja sam između ostalog recimo imao sam i sjajnu saradnju sa, ja sam, sa našim modnim magazinima, velikim modnim magazinima, konkretno to je modni magazin Elle, to je internacionalna franšiza, ja sam bio u tom modnom, u modnom bukvalno sarađivao direktno, radio uz, uz glavnu odgovornu urednicu, bio njena desna ruka i prosto sam upoznao i tu šta znači modna industrija i kako to, kako, šta se tu događa, kako to izgleda, posebno sa dizajnerima, kako se tu kreiraju novi dizajneri, šta se radi sa novim dizajnerima, kako oni ošte dolaze do, do neke pažnje, kako grabe svoj spotlight, PR agencije, agencije, mislim, to je, to je toliko, to, tu toliko toga ima da ovaj, zato i savjetujem da što više prikupljenog znanja u ovom poslu, u ovoj oblasti, u, ovo, u ovoj branši ne postoji gubljenje vremena nikako i svaka mogu, svaki mogući korak, da li je to stilizacija, da li je dizajn, da li je da, da se sedi sa, ne znam, krojačicama i da se uči zanat, da li je, sve može da doprinese i sigurno će sve doprineti sutra, jer samo se pokaže, bukvalno dođe situacija samo po sebi i vi shvatite da vi ste spremni za tu situaciju i možete da uradite šta god ta situacija od vas zahteva u tom trenutku, a to dolazi iz tog iskustva. Mm-hmm. Super, ja ne bih tu ništa dodavala, mislim da si baš onako detaljan odgovor dao na ovo pitanje, već vidim da imamo u četu pitanja, baš mi je drago, za par minuta ćemo pročitati i ta vaša pitanja iz četa i Igor će dati odgovor. Ja bih pre toga pitala isto da nam opišeš, Igore, kako izgleda jedan tipičan dan modnog dizajnera? Znamo ono što si do sada rekao, da se budiš i zaspiš sa tim razmišljanjima o poslu, a sve ono između, šta je, kako to izgleda? Jedan dan modnog, evo ja ću konkretno da pričam kako izgleda moj dan, ovaj, a to je... To je konstantna borba sa fotografijama, znači to su fotografije non-stop, to je non-stop selektovanje, biranje fotografija koje će da se objave na društvenim mrežama, to je nešto što je meni svakodnevnica non-stop. Ja sam skoro baš išao neko gledao one statistike koliko dugo provodim vremena na Instagramu, meni je to 3 sata dnevno. Znači kada se sve spoji i izdelava, ja sam bukvalno 3 sata dnevno u proseku, na nedeljnom nivou, znači na društvenim mrežama. To je stvarno mnogo. I jednostavno, to mi odloči na osnovu pažnju. Ako ili stvaram nešto novo, uvek stvaram nešto novo, znači bukvalno onog momenta kada izbacim, ja radim kapsula kolekcije, to nisam pomenuo, to takođe bih volao isto da skrenem pažnju svojim kolegama budućima i sadašnjim, kogod bude ovo gledao. Ja volim da radim kapsula kolekcije, jer nema potrebe da se, posebno ne danas, da se zalećemo i da radimo kolekciju po, ne znam, 15, 20, 30 stylinga, mislim da je to sumanuta ideja, to je baš nije dobro. Ja bih mogla samo da objasniš šta je kapsula kolekcija, ako možda neko od prisutnih ne zna.
Dakle, kapsula kolekcija, to su kolekcije koncipirane tako da svaki komad garderobe može sa svakim komadom garderobe da se nosi. Znači, bukvalno iz, ne znam, bluza iz stylinga A može da se unosi uz pantalone stylinga B i uz, ne znam, blazer stylinga C. Tako da, bukvalno je sve to tako napravljeno, tako da faktički vi nemate na kraju danas, ako je to recimo 7 stylinga, ta kapsula kolekcija, nemate 7 stylinga, nego imate, to se multiplicira, jer svako može sa svačim da se kombinuje. I to je ono smart kupovina, to se takođe sada na globalnom nivou dosta zagovara, posebno danas kada se priča o toj smart kupovini, kada se vodi računa o ekologiji, ono sustainability i tako dalje. Znači, to je, mislim da je to danas veoma, veoma pametno i negde daje se neka određena vrednost. To je što se tiče kapsula kolekcije. Dakle, ja uvek smišljam šta je unapred, konstantno se bavim time da se inspirišem nečim novim. To može da bude naravno bilo šta, sad ne bih mogao da pričam o tome kako inspiracija, ali to stvarno može da bude knjiga, film, drugarica, kafa, prolaznik, slika, billboard, šta god, može bukvalno šta god da bude. To je bitno, je stvarno to inspirisati se, jer to te vuče dalje. Svo svoje vreme takođe maksimalno usmeravam na edukacije razne, jer mislim da je to zapravo stvarno temelj uspešne osobe pre svega, pa koja god bila to grana, branča kojom se ta osoba bavi. Konstantna slikanja, konstantno bavljenje stilizacijama, naravno trudite se da treba se truditi da prosto to, kao što sam rekao, one man show, da se ne zadrže ljudi na tom one man show, već da prosto šire svoj tim ljudi, jer divno imati što veći tim ljudi i onda će samim tim proizvod biti mnogo bolji. Ne znam šta bih ti rekao, toliko toga ima, sastanci, pregovori, klijenti, vremena odlazi mnogo na klijentima, ja volim da kažem, ja sam svoje klijentkinje razmazio, ja volim stvarno da posvetim pažnju njima i mi prosto kad se vidimo, to ne može da bude samo dobar dan i doviđenja, već to je ono neko druženje, za sada tako mogu da funkcionišem, kako će biti kasnije, ja ne znam, ali ću se zaista, naučio sam da je izuzetno važno da svoje klijente stvarno doživljavam kao deo te svoje modne porodice i da to zapravo čini uspešnost brenda, a ne samo dobra krpa, što ja volim da kažem nekada u šali, već prosto zahvaljujući tim konzumentima mi postajemo to što jesmo ili na kraju dana nismo. Saradnje, sastanci, svašta. Znači, posao jednog modnog dizajnera je od kreativnog tog dela pa do onog suvog biznisa, koji nije nimalo zanimljiv, ali mora da postoji. Prodaja, nabavka materijala, non-stop traže se novi materijali, novi modeli, stvaranje novih ovih krojeva, sati provedeni sa krojačicama i modelarkama, šta ćemo novo, kako ćemo, da li je ovo dobro, da li nije dobro, da li ovaj materijal ide, ne valja ovaj materijal, menjaj, dodaj, to je, mislim, u kolima sam non stop ili sam u radionici ili biram slike ili trčim sa ono po tim snimanjima i tako u krug non stop. Jedno te isto, zanimljivo je što izgleda kao jedno te isto, a u stvari je svaki po drugačije. To je nešto neverovatno. Verujem da ova zadnja rečenica će baš onako delovati zanimljivo ljudima koji ovo sada prate i uživo, a i kasnije. Sigurno. Ja bih te pitala sada još jedno pitanje, pa ćemo da preći na pitanja iz publike. Malo pre si jedan tabu razbio. Sada bih te pitala vezano za još jedan tabu, istinu, mit, ti ćeš nam reći, da li su modne revije samo glamur ili postoji neka druga strana koju obični ljudi ne vide? Šta se tu u stvari dešava? Da. Pa, modna revija je najbolji način da se prikaže kolekcija. To je tako bilo do sada. Biću hrabar i reći ću do sada, jer sada trenutno svedočimo velikoj revoluciji u
velike promene se događaju na globalnom nivou, a to je da smo sad shvatili da možemo vrlo bez modnih revija, onih nama poznatih od ranije, gde se dolazi, ne znam, stotine zvanica, svi sede, prvi, drugi, treći red, pale se svetla, kreće revija, izlazi dizajner, poklanja se, koktel i doviđenja. Znači, to je do neke današnjice, to je bilo ekstremno važno. Ja sve svoje revije koje sam imao, ja sam, odnosno svaku svoju kolekciju koju sam napravio, ja sam za svaku kolekciju imao reviju, tako da to je bilo izuzetno važno, jer to pokazuje vašu ozbiljnost, da se prosto bavite ozbiljno tim poslom i to je odličan način da se uvežete i sa klijentima i da se uvežete i sa svim ljudima iz modne industrije, pričamo o modnom svetu, tom fashion editori, glavni editori i tako dalje, znači tom novinskom svetu, fali mi reč, i tako da u principu revije kao takve su bile ekstremno važne, nije to samo puki prestiž, mislim, to je, kako bih rekao, organizovanje revije čisto rasipanje para, jer tu, mislim, tu je, kako bih rekao, tu se ulažu velike količine novca, ali opet s druge strane mnogo toga se i dobije, znači ne treba to, nije to trebalo, znači nije se gledalo na to ni na momentu kao nešto loše, jer opet kažem, dobije se velika medijska pažnja, dobije se posebno danas u digitalno vreme, to su šerovi na društvenim mrežama u nenormalno velikim količinama, znači to stvarno u deliću sekunde postanete viralni, kao ljudi znaju da ste, da, i oni koji su bili na reviji i oni koji nisu bili na reviji znaju da se nešto desilo. Tako da to je to, znači nije to samo prestiž, izgleda prestižno, ali nije samo prestiž, već je to bio korak u poslu koji je bio veoma važan. Danas smo shvatili da ne mora nužno da se događa revija kao takva do sada nama poznata, već sada to može da bude sve na nekom online nivou digitalizacije. Evo, meni se baš desilo, skoro mi je stigao mail iz, to je neka marketing PR, advertising, fashion i tako dalje, to što to svašta upada u njihovo poslovanje, stigao mi je baš mail sa ponudom da se održi, da oni žele da organizuju moju reviju i da prosto će to sve biti 3D. Da će to biti zapravo, pa da, kao 3D, i da će to bukvalno biti digitalno, i da će modeli zapravo biti avatari, oni mali, da to uopšte neće biti realne žene koje nose te stvari, već oni naprave, već svaki komad garderobe oni prebace u 3D model i onda bukvalno kao da gledate igricu gde manekenke, te virtualne manekenke, nose vaše stvari koje su opet, znači, iz realnog života prebačene u digitalni. Tako da bit će i dalje revije veoma važan faktor u ovom poslu, ali će sad te revije očigledno, ne očigledno, nego već su dobile potpuno novo ruho, tako da samo je opet bitno opet da se osvrnem na fleksibilnost i da moje drage kolege, buduće, sadašnje, samo se trude da što više prate šta se događa i da, naravno, da ne budu sledbenici, jer oni trebaju da postavljaju nešto novo, već jednostavno mudro implementiraju sve to što se događa na način kako njim odgovara u njihovo poslovanje. Super, verujem da će to biti veoma zanimljivo da se vidi online revija sa 3D modelima. Ja ne znam, na šta, ja još uvek nisam odlučio, pošto ono što je bitno je takođe da se zna da svaki taj projekat košta. Znači, moraju, dizajneri takođe moraju da znaju da moraju da se bave, onda zašto se jure sponzori i tako dalje i tako dalje. Znači, ja se još uvek nisam baš odlučio da li ću to da radim ili ne, ali svakako je sjajno da znam da se to događa, jer to je budućnost. Eto, sad možemo i da vidimo u kom smeru sve se razvija ta tehnologija. Ako budem svakako odlučio, dobit ćeš milice pozivnicu. To je da, dobro. Ne znam da li će se plaćati karte za to, to jedino ne znamo. Kako, pa ne, nikad se nisam plaćao. Nikad se nisam plaćala karte. Ne znam, da, nikad se. Za modnu reviju se nikada, nego se dolazilo strogo po pozivu. Okej, dobro.
Ok, evo ja bih sada pročitala pitanja koja imamo u chatu, veoma zanimljiva, hvala vam puno. Stiglo nam je najprije pitanje od Vanje. Ja ću pročitati, želela bih da postavim jedno pitanje, koliko je teško da mladi dizajneri koji još uvijek nisu dovoljno poznati i viđeni kontaktiraju neku poznatu ličnost koja je bila inspiracija za njihovu kolekciju i zamole da bude lice njihove kolekcije. Veoma zanimljivo pitanje. Aha, koliko je teško? Može da bude teško i ne mora. Uopšte nema nikakvih pravila, jer uopšte danas, uopšte, posebno javnim ličnostima, nije im toliko više bitno da li je neko super poznat ili je potpuno nepoznat. Bitno im je da to što im modni dizajner nudi, da je to njima, da kažem, radi posao, da je to njima, da se to njima dopada, da im je to zanimljivo i da oni sebe vide u tome. Jedino što, eto, bih možda, Vanja, bih ti skrenuo pažnju, to je da kontakti su tu izuzetno važni, jer zapravo dobar kontakt će te dovesti do te i te javne ličnosti koju si odlučio ili odlučila da, kako se zove, da napraviš saradnju sa njom. Tako da kontakti su tu najbitniji, znači krećite se ljudi, upoznajte se sa drugima, širite se, jako je bitno, znači ja znam da dizajneri mogu da budu poprilično introverti i uopšte kao kreativci, znači od toga nema ništa, krećite se među ljudi, upoznajte, jer kontakti, bukvalno jedan kontakt može da vam iz korena promjeni poslovanja. Tako da ne treba nikoga da obeshrabruje, jer ja iz svog ličnog iskustva znam po sebi da kad god, meni su bukvalno nekako organski sam dolazio do saradnje sa javnim ličnostima. Nisam nekako to sad kao tipski jurio, a pritom naravno da su to ljudi koje ja ne poznajem prethodno. Tako da je vrlo moguće. Samo su bitni jako kontakti. Možda nije bitno da li si prethodno poznat ili ne. Naravno, će biti lakše sutra kada se izgradiš, ali polako ima vremena do toga. Znači, nema obeshrabrenja, sve je moguće. Mm-hmm. Super. Mm-hmm. Možeš ti da nam navedeš možda neke primere poznatih ličnosti sa kojima si radio? Pa ne znam, ja sam, evo recimo, pa mogu naravno. Ja sam recimo imao saradnje divne sa u kojoj mi pripada na pamet. Evo recimo Slaven Došlo, pa recimo Dragana Mićalović, recimo sa njom sam imao saradnju, eto tako, to su neki prvi slučajevi koji su mi pali na pamet. Mi smo imali baš jako lepe saradnje. Mm-hmm. Super. Drago mi je da si poslao pozitivnu poruku ovdje i to da se ljudi ne obeshrabruju, to je zaista u današnje vreme vrlo važno i lepo da se, mm-hmm. da se čuje. Imamo još jedno pitanje u chatu, ja ću također pročitati, Divnica Lazić. Pita da li nam možete reći da li treba da na što više mesta postavljamo našu garderobu, Instagram, Facebook, TikTok, oglasi, stranice i da li je dobro na početku izlagati po, pretpostavljam, koncept storovima, tako, ako nemamo naš prostor. Jasno. Definitivno je važno na što više mesta iz prostog razloga, zato što je to automatski povećava mogućnost da neko vidi vaš proizvod i da ga na kraju dana kupi. E sad, po tim nekim, ako pričamo sad o digitalnim mrežama, po tim nekim istraživanjima, moda kao takva je konkretno vezana za fotografiju, jel? I fotografija kao takva, najbolji odaziv i najbolje prolazi na Instagramu. Više nego na Facebooku. Facebook je više baziran na reč i nosi određenu klijentelu. Znači, odnosno, konzumenti, kažu statistike, da Facebook pretežno koristi populacija ljudi od 50 godina i više, a da Instagram od, pa ja ne znam, ja mislim da danas deca kad progovore već imaju Instagram profile. Tako da Instagram je svakako mnogo bolji, jer više radi posao, kao što sam rekao, iz prostog razloga, zato što je on u foto formatu, znači fotografija je bitna i mnogo brže informacija. Tako da Instagram je definitivno najbolji, ali ne treba zapostaviti Facebook. Concept storovi, također čuo sam u pitanju. Concept storovi su
Nema na čemu, nema na čemu, Vanja. Koncept storovi su dobri, svakako. Ja lično do sada nisam imao tu priču sa koncept storovima. Znam vrlo dobro kako funkcioniše, kako rade. Dobar je to sistem, ali ono što je jako bitno da znate, da znaju dizajneri, jeste da onog momenta kada stave stvari u koncept store, nije to kraj posla, već oni trebaju da se bave i da obaveštavaju ljude na sve moguće načine, kakve god im padnu na pamet, to je da prosto se njihove stvari nalaze tu i tu, da mogu da se probaju tu i tu, da mogu da ih vide, da ih opipaju i da ih probaju u krajnjem slučaju, tako da nije kraj priče samo da se odnese to tamo i da se očekuje od radnika tamo da će oni njihove stvari prodavati. Znači moramo i mi da se bavimo time, da oglašavamo, da obaveštavamo ljude šta se događa. Koncept storovi su dobra ideja, dobra su svakako ideja, tako da, eto, mislim, ne postoji magična formula, ne postoji jedan način kako će da se dođe do rezultata. Sve može da donese do rezultata, samo na vama da prosto vidite šta ćete i kako ćete i koji, ako za nekoga nešto prolazi, za nekoga ne mora da znači da će da prolazi. Prosto, tako da ispitajte sebe i znaćete šta ćete i kako ćete. Priča sa koncept storijima svakako da ja savjetujem da se proba. Mislim, imao sam u par navrata neke saradnje s nekim koncept storijima, ok, to se izgledalo, ali sam shvatio da meni za moje poslovanje mnogo brže i praktičnije da radim drugačijim putem. Mm-hmm, ok, super, hvala na odgovoru. I samo izvini, Milice, sad sam se setio, pošto eto digitalne mreže, bilo je pitanje za to. Ono što je izuzetno važno i za što zaista ne trebate da štedite ništa, ni sebe, ni novac, naravno koliko novca raspolažete, jel? To je da sadržaj mora da bude jako dobar. Znači, sadržaj, kvalitet sadržaja je ekstremno važan. Ja znam da mnoge stvari ne učimo i ne čujemo, ali ne znam da li to na fakultetima ili predavanjem, zato su ovakve stvari izuzetno važne, jer ja isto ovako, kao što sad vi slušate mene i hvala vam na tome, ja slušam druge svakodnevno, ne bi li čuo i nešto spoznao, jer jedno je, kako bih rekao, jako je bitno da znamo šta je product placement, šta je fotografija editorialna, šta je fotografija za magazin, šta je fotografija za Instagram, šta je fotografija sa red carpet. Znači, sve to je različita kategorija fotografije i ne komunicira svaka fotografija prodaju. To je jako bitno da se zna. Znači, mora da se zna tačno razlika između toga. Znači, ne može da bude svaka fotografija kao što je, ne znam, odete, otvorite, evo sad gledam baš u jedan modni magazin, tu mi je na stolu, koji sam danas čitao, i tu su prekrasne fotografije, ali vi na tim fotografijama, to su baš onako ozbiljna modna fotografija koja priča celu priču. Nije to sad samo poenta u fokusu, ne znam, taj sako koji ima nekim kanosi. Tako da stvarno mora da se zna vrlo dobro razlika i da se pravi sadržaj koji kad se postavi na društvenu mrežu će tačno da gađa tamo gde treba da i koga treba da pogodi, što bi se reklo. Super, hvala ti na ovoj dopuni. Ja sam upravo i htela vezano za društvene mreže da te pitam. Recimo, sada si pomenuo da neke fotografije imaju tu umetničku notu, a neke imaju, to je postavljanje fotografije, ima cilj prodaje, prodaju. Tako je. Znači, recimo, iz tog iskustva, šta ti se češće dešavalo vezano za prodaju? Da li ljudi vide fotografiju i kažu ok, poručujem? Ili su ti češće tražili one dodatne informacije, pa sam primetila da ti često i sam napišeš kod fotografija koji je materijal, veličine i tako dalje. Tako je. E pa to, baš iz prostog razloga što sam shvatio da u jednom momentu nisam davao bio, jer kao nisam znao da treba da dajem ove informacije, ja sam shvatio da ljudima stvarno treba dati kompletno full informaciju, a to je koji je to materijal, kako se ponaša, kakav daje osjećaj, kako izgleda čovek u njemu i tako dalje. Bitno je stvarno da se da full informacija,
I da mislim, da li je to full informacija što u tekstualnom obliku, a što je u ovom vizualnom u obliku. Znači, da li je to fotografija ili to video. Recimo, mnogo puta meni se desi, recimo, imam fantastičan materijal koji se toliko grozno slika da je to sam pakao. Ja onda nemam kako moram da nađem najbolje rešenje kako ću da bi ljudima dočarao. Jer meni se recimo evo skoro mi se baš što desilo neki materijal koji stvarno uživo izgleda fantastično, ali prosto se ne slika dobro. I ljudi ga dožive kao tekstil, kao kožu. A materijal je brokat, mislim, to je sad određena vrsta materijala, onako vrlo ekskluzivnog. I on se na fotografiji čita kao koža i ja sam bio šokiran da, i onda sam na sve moguće načine potrudio se da dođem do najboljeg mogućeg načina kako da iskomuniciram, da ljudi vrlo jasno vide šta je to i o čemu se tu radi. I onda su tu, ne znam, dobri su videozapisi, jako dobro rade. Treba videozapis tačno lepo prikaže šta i kako i bukvalno kada se to lepo prikaže, onda nemate problema. Prosto onda je samo poenta da kažete da li još uvijek dostupno u prodaji ili nije i ove sve ostalo se stvarno organski samo po sebi dešava. Mm-hmm. Super. Drago mi je da si pomenuo i video, znači prosto možemo da koristimo sve, razne kanale sve, koji tu postoje. Svi kanali mogući koji vam padnu na pamet, bukvalno ne postoji loš način. Postoji samo koristan i nekoristan. Znači, ispravan i neispravan ne postoji. Jednostavno, u ovoj igri ne postoji. Bitno, znači, samo ili radi posao ili ne radi. Upravo tako. Ok, pomenuo si sada jedan od mogućih materijala. Recimo, da, kada govorimo uopšte o modnoj industriji, da li tu postoji jedno univerzalno shvatanje ili to svako može da shvati na različiti način, u smislu kada kažemo ove godine, ove sezone je nešto trend, da li je to boja, da li je materijal, da, ko u stvari to postavlja, da li to dizajneri postavljaju ili postavlja neko drugi, a dizajneri prate to? I da li to ima veze sa zemljama iz koje neko potiče? Kako to funkcioniše? Sve utiče. Znači, sve utiče. Imamo modne dizajnere koji prosto su, kako bih rekao, ili su oni vlasnici, znači i dalje su privatno vlasnici, znači svojih modnih linija. Znači, bitno da znamo, modni dizajner ne mora nužno znači vlasnik modne linije. Znači, u tom slučaju modni dizajner je kreativni direktor određenog brenda i radi onako kako mu pretežno govore ovi iznad njega. To su razni CEO i sad su to ti neki, ja ne znam sve te nazive korporativne, ali to su ti vlasnici, direktori i tako dalje i tako dalje. Prosto sa njima ne može da se uđe u izradu kolekcije, a da se ne priča sa njima šta je plan. Šta idemo ove sezono, šta radimo, šta ne radimo. I ja sam siguran da postoje neki dogovori između brendova, što je takođe pametno. Još jednom apelujem na svoje kolege da shvate da ne postoji konkurencija. A to je da, evo, u prilog tome vam ide slučaj takav da, recimo, evo sad odaberimo bilo koju nedelju mode u svetu, pariška, ne znam, milanska, londonska, nije bitno, imamo, znači, i tu, recimo, u jednom danu bude, recimo, 10 dizajnera, što poznatih, što manje poznatih. Kako objašnjavamo da vrlo često možemo da vidimo da se izdvoji baš jedna boja, baš jedan komad garderobe, to je taj takozvani it piece, to je, recimo, komad garderobe koji u tom momentu, ta sezona, je haos. Znači, evo, to smo imali slučaj sa, recimo, ovim, svi smo ih videli, to su one čuvene, ja ih zovem bakandže, one velike patike, one ogromne, koje stvarno izgledaju, koje su jako visoke, bukvalno izgledaju kao kupa, ovako jedne izgledaju. To su one takozvane čuvene Balenciagine, one triple S patike. Znači, nije bila Balenciaga jedina koja je pravila takav model patika, već je bilo mnogo drugih brendova koji to isto radilo. Ok, Balenciaga je uspela da ih nadmaši sve, jer opet ide trka ko će bolje da proda. Definitivno to najviše komercijalizovala. Recimo, to je slučaj. Onda imamo, recimo, slučaj sa neon bojama. Imali smo, znači, u sezonama neon boje, znači, to je vrištalo na sve strane, ta boja. Kako je moguće da baš
ne znam, ajde sad ću da navedem 15 modnih kuća, da svih 15 odabrale da imaju neonske boje u svojim kolekcijama. Znači da to ipak postoji da kažem, mudri, neki prećutni ili neprećutni dogovor između ozbiljnih biznismena i između ostalog samih modnih dizajnera, da se prosto postavlja trend kako bi se zatvorilo tržište i kako bi se radilo maksimalno. Znači, vi kad pogledate, svaka modna kuća je ekstra uspešna, ne postoji, mislim, sve su to multimilionske firme, pa gde je tu konkurencija? Pa nema. Tako da trendovi se postavljaju. Znači, trendovi se postavljaju unapred već i ono što je jako bitno da se zna kod trendova, trendovi traju samo 6 meseci. Znači, trend je sezona je 6 meseci, znači imamo proleće, leto i jesen, zima. To je to, 6 meseci jedno, 6 meseci drugo, između utrči onaj takozvani resort i to je to. Znači, trend je nešto što nije večno, stil je večan, ali to je nešto sasvim drugo. I estetika brenda, odnosno rada modnog dizajnera je večan. Trend je ok, samo ja volim da kažem, nikad pratiti slepo trend, već trend prilagoditi sebi. Mislim da ova rečenica na kraju bila u stvari poenta, upravo to prilagoditi svojoj ličnoj estetici. Super. Ja samo da obavestim naše gledalce da ćemo uskoro završiti webinar, tako da ako imate još neko pitanje, možete još par minuta da kucate u chatu. Ja bih te pitala onako jedno lično zapažanje imam, a to je da kad pogledamo modne fotografije, često možemo na njima da vidimo lice, nebitno da li je muški ili ženski, muška ili ženska osoba u pitanju, često možemo da vidimo lice koje je onako sa nekim ozbiljnim, zamišljenim pogledom. Da li je u modi, odnosno u modnim fotografijama osmeh zabranjen? Šta je tu u stvari istina? Da li tu ima nekog pravila pisanog, nepisanog? Zašto je prosto to uvek tako? Jeste, to je jako dobro zapažanje i mnogo ljudi postoji to pitanje, posebno kada su u pitanju revije. U revijama ne daj Bože da se maneken nasmeje, to ne postoji, ili maneken. Ajmo ovako, fotografija. Prilikom izrade kolekcije, svaki modni dizajner se vodi nekom određenom estetikom, određenom emocijom, određenim mood boardom koji je napravio prethodno i tako dalje. I sad šta to znači? To sad znači da dalje, evo recimo konkretno, ako je i sad ta recimo, da navršću najplastičniji primjer da bi najbolje objasnio. Znači i sada recimo ta kolekcija, konkretno recimo ta kolekcija, recimo kolekcija nekih svečanih haljina, ajmo tako da kažemo. Nekih lepih večernjih dugačkih haljina, nekih prozračnih lepih materijala, muslina, svila, satena i tako dalje. I to su sad onako lepe, baš lepe haljine. I sada njegova, ne znam, evo recimo kako izgleda proces stvaranja. Sve to tako se pravilo, dizajner je slušao neku određenu vrstu muzike, zato što ga je ta muzika mu je budila tu neku estetiku cele te priče, kako je on to video, kako će to da se fotografiše, šta će s tim da se desi, gde će da se fotografiše. Pa recimo to se njega odvilo recimo u nekom romantičnom pravcu i onda nekako je iz svega toga logično da taj model, ne logično, nego je veoma važno da model zapravo iznese energiju kompletno tih stvari koje je dizajner napravio. I to se i komunicira, između ostalog, konkretno. I dizajneri vrlo jasno traže, sad od tebe želim da izgledaš agresivno, da izgledaš ljuto ili da izgledaš, ne znam, pospano ili da izgledaš, ima to nepisano pravilo, to su te čuvene poze u visokoj modi, to su potpuno drugačiji način poziranja od ove komercijalne garderobe. Znači, i to je potpuno tako ok. I sad recimo, eto konkretno te haljine koje sam naveo kao primer, manekenka će u 99,9% slučajeva tu da ima onako jedan umili pogled, neće baš da se smeje pošto nije to pravac i vizualno izražavanje koje voli modni dizajner, tako da to će biti neki nežni pokreti, nežno poziranje, nežan izraz lica, neće da se mršti, neće biti ljuta, neće biti agresivna,
recimo neće se tražiti da se prikaže i seksi pil, nego će biti vrlo onako damsko, to sve otmeno. Tako da sve to prikazuje zapravo priču i nekako potkrepi celu tu priču koju je dizajner postavio negde kao u početku kad je počeo da stvara svoju kolekciju. To je veoma, veoma važno, jer to ume da se desi da, da se, recimo, što sam ja svedočio o tome, da se odaberu modeli neadekvatni za, to je loš kast, znači jako je bitno da se biraju modeli, pažljivo, da se uzme, recimo, model koji ne nosi dobro energiju kolekcije kako, koja bi trebala da se prikaže, i te fotografije izgledaju katastrofa. I to uopšte ne mora da se bude stručno lice da bi to, se to prepoznalo. Šta više, to više prepoznaju ljudi koji nemaju veze sa modom i jednostavno vide fotografiju i nešto im nije u redu. Mm-hmm. Super, evo i zadnje što si istakao kao taj primer, zato što prosto da. I te fotografije mogu da vide svi, ne samo ljudi iz model, tako da je bitno ne, i na ostale kakav utisak. Tako je, to su fotografije koje su svuda u svetu, na Instagramu, na mrežama, na billboardima, u katalozima, znači to su fotografije gde mi, mislim, da mi, kako bih rekao, prikazujemo to što smo radili i komuniciramo prodaju, znači moramo da vodimo računa šta radimo. Mm-hmm. Super, ok. Hvala lepo. Ja trenutno ne vidim neko još pitanje u četu, vidim zahvalnosti na odgovoru, komentare da ljudi uživaju divno. Sa nama, baš nam je drago, vidim da su svi do samog kraja ostali. Divno. Ako nemamo dodatnih pitanja u četu, onda bih ti ja postavila završno pitanje, a to je, mislim, ti si već dao puno nekih saveta ovde, verujem da imamo ovde i studente i eksterne goste, ti si već dao dosta saveta o tome o čemu voditi računa kada se bavimo modom, kada pokrećemo nešto svoje, da li je to modni brand, stiliste ili nešto treće. E sad, da li bi možda imao još neki onako završni savet za ljude, možda recimo za studente, ili ne mora to biti student, neko ko možda ide na neku edukaciju. Voleo bih negde da ako mogu da sve to nekako spojim i da stavim u jednu celinu, a to je da stvarno prvo shvate da je ovo ozbiljan posao, da se ovim stvarno ozbiljno treba baviti, da ovo iziskuje mnogo znanja, mnogo predanosti, mnogo posvećenosti, nema mesta nekim stvarima koje nisu konstruktivne, već jednostavno stvarno trebaju da se okrenu ono u tome što rade i da se vode računa o tome da ih, ako je moguće, što manje poljuljaju negativni komentari, jer negativni komentara će biti jako puno. Jer bukvalno onog momenta kad vi objavite svoju fotografiju na društvenu mrežu, vi ste bukvalno postavili ono oglasnu tablu na kojoj možda piše ko šta god hoće o vama, i svako ima pravo danas da te iskomentariše i da te vređa, tako da nemojte da ih ne obeshrabruje. Već sam se malo i umorio. Tako da jednostavno samo neka grabe dalje, savjetujem im da ako nisu sigurni još uvek kako i u kom pravcu će, koja je njihova estetika, neka se inspirišu, neka gledaju, sasvim je u redu da imaju uzor u nekom modnom dizajneru, sasvim je u redu da se inspirišu njegovim radom. Mladih dizajnera puca pod pritiskom u smislu ja moram da smislim nešto novo, ne moraš da smisliš ti ništa novo, polako kreni, stvaraj ono što umeš u tom trenutku i gradit ćeš, i naravno svaki put ćeš biti sve bolji i bolji ako želiš da budeš bolji, ako ne želiš nećeš ništa raditi, naravno. Tako da nema tih nekih pritiska, da uče, da se edukuju i da jednostavno stvarno budu spremni da je ovo je divan posao, ovo je stvarno divan posao, ali je isto tako i surov i ume da bude jako težak. Evo, živimo u ovo doba, znači korona, sve šta se izdogađalo,
ja sam stvarno slušao veoma i neke loše iskustva koje su imali moje kolege, pa sam slušao i fantastične iskustva koje su imali moje kolege. Eto, dokaz da može i jedno, da može i jedan i drugi scenario, samo je stvarno bitno da se ono vrlo jasno u svakom trenutku uvek zna šta se radi. Znači, šta god to bilo. Stvarno šta god to bilo, samo je bitno da se zna, treba da se ono bude mozak čist i jasan. Super, ne bih ništa dodavala na ove savete. Nadam se da su značili našim prisutnima ovde studentima, evo kažem u četu budućim studentima, tako da drago nam je. Da. Ok, ja bih onda ovim završila webinar. Hvala ti puno, Igore, na gostovanju, na ovim divnim primerima, iznošenju iskustava i na pozitivnim i ohrabrujućim rečima i savetima. Nema na čemu. Valo bi samo da napomenem jednu stvar, stvarno, pošto sam ja neko koji je stvarno eto, kao maneken i imao radnije saradnju sa Univerzitetom Metropolitan i radio sam nebrojeno diplomskih revija vaših studenata, tako da, eto, kako nekako sam dobio i tu priliku da pričam i komuniciram sa vašim dizajnerima, sa vašim studentima, sada iz pozicije kao dizajner, valo bi da kažem da stvarno, eto, ako ko bude ovo gledao ili ko je sad gledao ili ko bude gledao u budućnosti, jer će to biti na YouTube kanalu, prosto sasvim bude slobodan uvek da ako imaju neku nedoumicu, pitanje, slobodno neke se obrate, tu ja sam tu da odgovorim na pitanje i da pomognem onoliko koliko mogu, jer smo svi zajedno u ovoj igri. Da, super. Ljudi mogu da te kontaktiraju tako preko društvenih mreža i preko tvojeg sajta. Jeste, da, i na društvenim mrežama i na sajtu sve stoji tačno, ima svoje sve mail adrese i mogu da pišu takozvani DM, Facebook, inbox, šta god. Ja sam vrlo ažuran. Imam ono ljude koji mi pomažu u vođenju mreža, ali sam pretežno tu ja, tako da ništa mi ne promiče. Ok, super. Dobro, onda bih se zahvalila i svima koji su pratili ovaj webinar.